Čekaj, Jero, ti si ipak živ. Molim? Ti si ipak živ. Povampirio se. Pa portali objavili da si, ne daj Bože. Dušmani ne mogu da podnesu moju lepotu, moju mladost, moju karizmu, moj posao, moju popularnost, dobre ribe koje seku vene u ovim godinama zbog mene. To su ljubomori, to su paščad. Ja mislim da su najviše ljubomorni, složit ćeš se. Mislim i ja zbog toga, a i zbog karijere. Znači, najviše te mrze zbog lepih žena. Pa u principu zbog lepih žena, ali moja karijera 57 godina. I u punom vijeku radim trgove, radim teška veselja, narodna veselja. I top sam broj jedan, ne može mi niko ništa. Čekaj, šta su... Gdje god dođem, napravim haos, napravim ludnicu. Šta su još slagali za tebe tokom karijere? Ne zna šta više, su izmišljali? Ne znam više šta nisu. Ne znam više šta nisu. Ne mogu ni da se setim i ne želim da se setim. Ali da znaju da to i takve stvari mene ne dodiruju. Tako i ne treba. Ne dodiruju. Izvini, Uroše, ja se spremam za emisiju, moram malo da se... Ne, slobodno ti. Sad me zanima, ne znam da li pratiš ova dešavanja na estradi, ove neke nove likove koji su se pojavili. Sad je Inda Desingirica udara patikom u glavu fanove, da mu ližu stopala. Jel se to tebi sviđa? pa znaš šta, meni to simpatično, da se razumemo. Znaš, opušteno, otkačeno, simpatično. Kako? Pa i meni su 100 puta dođu pa mi stave nešto na glavu. Samo što mi košnice, one vrškare, gde se skupljaju rojeli. A ti nisi udarao po glavom do sad, obožavaoce? Ja moje obožavaoce volim, ja njih grlim, ja njih ljubim, ja njima pevam na ulice, njima i njihovim devojkama i tako dalje. Znaš, uvek sam tu negde u blizini, ali vidim, procenim situaciju, da li mogu da priđem, da li smijem da priđem ili da se izmaknem na trime. Evo, šta mi se dogodilo sad u Obrenovcu? Šta se desilo na vašem? Jedan moj veliki prijatelj iz Kolove, deki poznat kao kavaljer i čovjek, znaš ono, imućan i sva tako dalje. I kad je video mene, on izvadi onu torbicu i sve pare što je izvadio, ide, brate, pevaj, evo ti sve. I naiđe neka devojka tamo, malo lagano obučena, bikini neki što igra. Dobro. Igračica, po šatom, da se razume. I on kad vide, kaže, eki, brate, dođi ovamo. Dođi i sad me zove da dođem tamo. I on ovadi pare, onaj kitio i stavlja je, znaš, ono, oko pupka, oko gaćica, oko grudi i tako dalje. Ja kažem, samo mi fali, ne prilazi meni na 3 metra. Što, brate? Jedino trebaju sad ovi paparaco i ove društvene mreže da me uhvate, neće me oprati ni Sava, ni Dunav, ni moj rzav u Visokoj. Tako da sam pevao deki u Visokolove na 3 metra. Svaka ti čast. Sad je aktuelno da se ovi malo stariji pevači snimaju duete sa tim klincima novim. Evo, Ceca je snimila svoj Ažem. S kim bi ti snimio duet od tih klinaca, mlađih? Ko ti se sviđa? Šta misliš sa Desingericom? Pa sve može, bre. Pa ja se uklapam, pa krenimo od Neše Twinsa, pa na Plavog Slona, da. Evo, pa sad smo uradili cover Mara i ja. Samo da ti kažem, moraš kad budem došao sljedeći put kod tebe u emisiju, povećuj Maru. Pa evo. Žena lepo peva i lepo izgleda. Može. Pa snimili smo kume. Ne sve s tobom kume, čela mi ti gume, središ sam se tresu u tvome CDS-u. Znači, ti bi snimio sa Desingiricom duet. Što ne bi? E sad, isto tako te malo starije kolege Karleuša se oglasila i prozvala te mladi i rekla da oni neće trajati kao što traju karijere tih malo starijih pevača koji su onako već decenijema na estradi. Se slažeš s njom? Ja bi bio srećan da ovi mlađi koji se sad pojavljaju, recimo za tog momka, kažeš, da udara po glavi, tako da on bude karijera kao moja, 56 godina. Kapiraš? Bio bi presrećan. A šta ti misliš, hoće li biti to? Da li je to taj kvalitet koji ste vi nudili tada i sada, oni što nude isto? Slušaj, ima dosta mlađih kolega i koleginica koji lepo pevaju, ali nešto ne mogu da istraju.
ne mogu da istraju, ne znam šta je. Imaju rok trajanja. Imaju rok trajanja, neki od do i kraj to. I lepo pevaju, lepo deca izgledaju, sve okej, okay, ali kratko traju, nažalost. Mi im želimo da traju koje rao izraći. Ja od sveg srca želim mlađim kolegama koji rade ovaj posao koji ja radim, da traju i da prođu sveta kud sam ja prošao, ne treba im ništa više u životu. Hvala, legendo, i srećno na letnjoj turneji. Hvala lepo, zahvaljujem i tebi još mnogo, mnogo lepih emisija i mnogo, mnogo obožavateljki koja me god sretne traži tvoj telefon. Ja kažem, Demi, tražite najskuplji telefon na svetu od mog Uroša. Ne možete da... Slobodno ti neko i daj, kad oceniš da je dobra, ne, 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 ti joj i daj. Ne, nikome ne da.